Dobar dan, počinje dan uživo. Ja sam Maja Dragić. Pogledajte šta vas očekuje do 18 časova. Većina naših studenata u inostranstvu bi se vratila kući, ali pod kojim uslovima? O tome u temi dana razgovaramo sa studentkinjom i aktivistkinjom Emilijom Milenković i Miljanom Pejić iz Krovne organizacije Mladih Srbije. U Skupštini Srbije za sutra zakazane konsultacije poslaničkih grupa. Da li će se predstavnici opozicije odazvati pozivu na konsultacije? Gost dana uživo je Predrag Marsenić, potpredsednik Novog DSS-a. U sceni o ponovnom dolasku u Beograd flamanskog reditelja Jana Fabra, jedne od najsvestranijih ličnosti savremene umetničke scene, koji će tokom marta biti gostujući profesor Instituta za umetničku igru. Deo roditelja učenika osnovne škole Vladislav Ribnikar poziva vladu da povuče odluku o tome da za nastavu zatvori više od polovine škole. Traže da im se u roku od 48 sati predstavi detaljan plan za održavanje nastave i za večeras najavljuju protestni skup ispred škole. Tim povodom sinoć je održan i sastanak sa Ministarstvom prosvete koji je inicirao donedavni savet roditelja koji podržava zahteve roditelja stradale dece. Sastanku je prisustovala i savetnica predsednice vlade Ana Brnabić. Prema informacijama N1 razgovaralo se o tome koji deo škole će biti pretvoren u memorijalni centar. Oni kažu da, iako je doneta sa zakašnjenjem od 10 meseci, odluka roditeljima donosi neku vrstu spokoja. Ovom pričom u nastavku današnjeg događaja dana analizirat će naša gošća, to je novinarka agencije Beta Mirjana Nikolić. Mirjana, dobar dan i hvala vam mnogo što ste ovde. Dobar dan. Možda da krenemo od ove vesti koju sam upravo pročitala, to je protest dela roditelja osnovne škole Vladislav Ribnikar, dakle imamo i drugi deo roditelja koji se ne slaže sa onim što su oni sinoć uputili. Dakle, stalno imamo tenzije kada govorimo o osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Da li je to sve trebalo tako, evo, skoro godinu dana kasnije? Skoro godinu dana kasnije nedopustivo je da je ostavljeno javnosti, roditeljima i svima nama da se delimo između mišljenja šta je bolje, a šta nije bolje da se uradi sa memorijalnim centrom i sa školom u Ribnikaru. Mi smo pre nekoliko dana imali vest da je vlada Srbije, sada odlazeća, tehnička vlada, napravila radnu grupu koja će se baviti memorijalnim centrom. Znači, skoro godinu dana posle tog strašnog zločina mi sad imamo radnu grupu i dobili smo saopštenje puno tih nekih opštih mesta i nerazumljivih stvari gde mi nismo čak ni shvatili šta u stvari ta radna grupa treba da uradi, zato što piše da treba da odredi smernice, da će učestvovati stručnjaci, da će se naći najbolje rešenje i za memorijalni centar i za đake koji planiraju da nastave da idu u školu Ribnikar, a opet piše i da će deo škole ili cela parcela biti izuzeta iz tog školskog sistema obraćanja. Verujte da ni meni nije bilo baš najjasnije šta je ideja sa tom radnom grupom. Sad samo 2-3 dana kasnije već imamo druge zahteve da se povuče određeni član, da se, imam utisak da smo se pogubili u toj relativizaciji i da jednostavno, evo sad će godinu dana od takvog jednog strašnog događaja za koji verujem da će svako od nas da se seća do kraja života gde je bio kad je čuo da se desio zločin u Ribnikaru i da će mnogi od nas reći da im je to možda bio najteži dan za rad od 20 i 20 i nešto godina možda rada. To je bio najteži dan. Mi smo dovedeni u situaciju da sada treba neko ko se i ne razume sada u to. Evo, ja se stvarno nisam stručnjak za to da treba da razmišljamo o tome i da se delimo po Bogu između toga da li su u pravu roditelji ubijene dece ili treba izaći u susret roditeljima preživele dece, takođe istraumirane, koje ostaju da idu. Je li to greška nadležni koji trebalo jasno da kažu šta će se dešavati, kada će biti memorijalni centar? Dakle, je li vama uobičajeno da nakon takve tragedije se, evo, godinu dana priča o memorijalnom centru? Dakle, neki smatraju da je on već, je li trebalo da bude na to mesto gde se zločin dogodio? Možda nije realno da bi taj memorijalni centar tako brzo mogao da bude na to mesto, ali da mi nemamo ni idejno rešenje, da mi nemamo nikakvu ideju, da mi nemamo neka imena, makar u kojoj
koje bismo imali poverenja, da nam je sada rečeno da će u toj radnoj grupi biti neki ljudi koje bismo imali mi poverenja. Sad drugi roditelji traže da oni imaju predstavnika. Sad, od toga se pravi jedna priča koja odvlači pitanje na neku drugu stranu, a ne više da se pitamo i kako je tim ljudima i kako smo dotle došli. I ne možemo mi sad govoriti o tome ko je kriv, ali je teško svima nama, celom društvu je teško zbog toga što se desilo, a imam utisak sada da se nekako prešlo već preko toga i dolazimo u situaciju da mi razmišljamo i da se delimo oko toga ko je upravo, ko nije, šta će biti sa tom zgradom, a ne šta će biti sa ljudima. Što svakako ne bi trebalo. Juče iz Novog Sada stiže vest da je ponovo ubijena još jedna žena, četvrta žena od početka ove godine. Gotovo da nema reakcije nadležnih, tako nije ni bilo prošli put kada je došlo do dva femicida, takođe u Vojvodini, kao da je to postala svakodnevica, kao da je to normalno. Nevladine organizacije i ženske organizacije stalno pozivaju na neke izmene zakona gde bi femicid bio uvršten kao, odnosno nazvan krivičnim delom kao posebna kategorija. Niko ništa ne radi. Da li je to sad postala vest koju pogledamo i kažemo dobro, idemo dalje? Vesti su sve češće i sve surovije. Mi smo danas baš u agenciji Beta komentarisali kako smo postali već oguglali na te stvari. Nama stiže vest da je žena ubijena, kako je ubijena, gde je ubijena. Obično je prati pokušaj samoubistva, nekako uvek neuspešni pokušaj samoubistva, a uspešno je ubistvo. Onda nam sledi u najboljem slučaju vest da je zaštitnik građana poslao vanrednu kontrolu da kontroliš ili MUP ili Centar za socijalni rad ili već nekog da kontroliš da vidiš šta je pošlo po zlu, pošto se najčešće dešava da je ubica muž ili bivši partner i da je imao zabranu prilaska vrlo često. U velikom broju slučajeva koja nije poštovana. Mi godišnje imamo i da posle mi ne dobijemo nikad dalje šta je bilo. Ili dobijemo da je ustanovila kontrola da nisu poštovane procedure. I tu se završava cela ta priča. Nikada nema odgovornosti. Nema odgovornosti i nema nekako kako smo došli dotle da... I na to smo oguglali. Nama 30 žena u proseku, koliko se ja sećam, na svake otprilike dve nedelje po jednu ženu ubije partner ili bivši partner i to je postalo tako uobičajeno. Čak počinjemo da čujemo te relativizacije u pojedinim medijima i u naslovima. I je li bila kriva, je li nije bila kriva? Da li ga je varala ili ga nije varala? Šta je ona uradila, pa je dotle čoveka dovela da je on... Mi, mislim, ništa ne radimo po tom pitanju. Ja ne primećujem nikakav iskorak, ne primećujem da se nešto dešava. Ako neko nešto i pokušava da radi, nešto se radi pogrešno. Nama ne ide dobro i vidim da sve više i više i mi prolazimo, puštamo te vesti kroz sebe kao vremensku prognozu. I to je strašno. A nemam utisak da se, osim tih nekih nevladinih organizacija, pojedinih medija koji se time bave, ne radi se dovoljno na tome. Da li je tu potrebno raditi kroz edukaciju još od osnovne škole? Ne znam da li je sistem kažnjavanja. U tom kontekstu sad rekli ste da prolaze razno razne vesti kroz vaše ruke svaki dan. Između ostalog radite u novinskoj agenciji, radite sa vestima svaki dan i mnogo njih pročitate. Imate li utisak da je ranije dugo radite, da su sve teže i teže vesti, sve nenormalnije i nenormalnije? I kako se kao novinarka vi i vaše kolege borite sa tim? Pa borimo se tako što pokušavamo da budemo profesionalni i da koliko god možemo se odvojimo od toga što radimo. Da izvestimo profesionalno i da ne unosimo preterano ni svoje emocije ni svoje razmišljanja. Agencija nema pravo da komentariše, agencija nema pravo da tumači. Agencija prenosi ono što se desilo i s te strane na neki način jeste možda lakše. Ali sa druge strane, vi ste nemoćni kada stalno dobijate jedne iste i jedne iste vesti koje vi prenosite kao da je to normalno. Kao vremenska prognoza. A nemate pravo kao novinar agencije da kažete na kraju komentar da je to nedopustivo, da je to nedozvoljivo, da je to protivzakonito, da vi to ne znam na bilo koji način osudite, nego vi samo imate pravo da prenesete šta se desilo. I ta će vesti danas da glasi da je tu i tu čovek ubio ženu i pokušao samoubistvo, da u najboljem slučaju možete da kažete koji je to femicid
od početka godine. Jasne. Kao statistički podatak, i to je mnogo teško, ljudski je teško, a profesionalno je možda lakše nego nekom ko pravi analizu. Pitam iz ugla novinara, evo, naša koleginica Ksenija Pavku, koja je izveštavala u Novom Sadu sa protesta, dobila je mnogo pretnji, i to je nešto sa čim se danas novinari moraju da nose u ovoj zemlji. Mi smo nekako kao primili na sebe svu odgovornost za sve što se dešava. Ja često dobijam pitanja od svojih prijatelja: a što vi novinari niste izvestili o tome i tome? A što vi niste pitali nekoga to i to? Ja bih ga pitao nešto. I onda se ja uvek malo u šali, a malo baš i nije u šali, i uvek kažem: vi se, gospodo, doktori, profesori, inženjeri, rudari, vaspitačice, organizujte šta vam nije dobro, a mi ćemo da izvestimo o tome. Okay. Ne možete očekivati da se novinari bore za svaku profesiju. Pa što novinari ne pišu o teškom položaju lekara? Pa što novinari ne pišu? A zašto pak sad pišu o Centru za socijalni rad, koji, za Boga, možda jeste, možda i nije uradio nešto kako treba. U ovom konkretnom slučaju ja zaista ne znam dovoljno koji se dešava. To su protesti oko dece, oduzeta su deca ženi, da li je trebalo, da li nije trebalo. Ali šta god vi da u tom trenutku uradite, neko će vas da krivi kao novinara što ste vi o tome izveštavali, na koji ste način izveštavali. Naša koleginica Ksenija Pakov danas je dala izjavu povodom tih pretnji koje je dobila, i negde njeno razmišljanje ide u pravcu da građani taj svoj bes prema institucijama usmeravaju prema novinarima, a tome sigurno doprinosi etiketiranje koje dolazi ne tako retko iz vlasti. Da li smo se navikli na pretnje kao novinari? Da li je to normalno? Ne znam, ne možemo mi nikad da se naviknemo na pretnje. To ne sme i ne može da bude normalno. I naravno, za kojem se god novinaru preti, šta god onda je uradio, šta god je rekao ili napisao, niko nema pravo da mu preti. Ali činjenica je, i vi to često puštate, a to vidimo i sami na terenu, da su i građani počeli, kad vi nešto pitate, a oni kažu: iz kojeg ste vi medija? Iz koje ste vi televizije? Za koga vi radite? Već su i oni vrlo usvojili to što dolazi sa vrha vlasti, da će vam odgovoriti ili neće odgovoriti u zavisnosti od toga iz kog ste medija. Pa ako kažete da ste iz određenih medija, oni će reći: nemam šta da kažem. A ako ste iz njima bliskih medija, hoće da pričaju. To su, znači, građani kao mi građani. A možete biti političari. Prosto na nas se, što god se nekome ne sviđa, on se ne ljuti na onog ko je doveo do te vesti. Nego: što ste vi u vašoj emisiji to pustili, meni se to nije svidjelo, vi ste krivi. Sada pređemo na teme koje nekako vi radite non stop, a to je, vi ste skupštinski izveštač, pa me interesuje kako vam je izgledalo juče zahtevi koji su opozicionari izneli. Evo i danas, odnosno juče, je stigao i odgovor premijerke, koja baš nije blagonaklono gledala na te zahteve, čak je poredila opoziciju sa trogodišnjim detetom. Pa premijerka, koja je u međuvremenu i predložena zvanično za predsednicu Skupštine, na neki način je tim odgovorom dala ton svom budućem predsedavanju. Mi uvek možemo da se nadamo da će biti bolje nego što je bilo, i ne bih se ja sad nešto ni osvrtala. Meni već nekoliko ljudi reklo: jao, kako ćeš sada, jao, bit će ti teško. Sad kad dođe ona, ne vidim ja da će da bude teže ni lakše nama za rad bilo ko da bude predsednik Skupštine, ako se suštinski nešto ne promeni. Opozicija juče odreagovala dosta brzo, želevši da sada kaže: aha, odloženi su izbori, sad imamo vremena. Jer do 2. juna ima vremena da se mnogo toga uradi. Međutim, ima li volje do 2. juna? Ne verujem da ima volje. Mi smo juče odmah zvali nekoliko sagovornika iz Bete, smo zvali da pitamo kako misle, šta misle, da li je to realno. I rekli su nam, naravno, svi isto: ako postoji politička volja za određene od tih stvari, može vrlo brzo se uradi. A to je, na primjer, ta medijska slika pred izbore, da se da uvid u birački spis, da se neke stvari je nemoguće uraditi brzo, kao što je promjena sastava REM-a, neke su možda i nerealne tražiti, tako da se smeni, ne znam, rukovodstvo RTS-a i upravni odbor i rukovodstvo. To je skoro nemoguće istovremeno da se uradi. Da, moram da vidim da su neki od vaših sagovornika neke zahteve nazvali nerealnim u ovom trenutku i uslovima kojima... Da, nerealnim u smislu da, naravno, kad postoji politička volja, ali nećemo valjda da onda sada idu i oni na tu varijantu: ako neko želi, može i preko zakona. Pa neće
ne želi se valjda to. Ali postoji mnogo tih dobrih ideja o kojima bi moglo da se razgovara kad bi postojala volja sa druge strane. Premijerka je dala svoj odgovor tako kako ga je dala, pretpostavljam želeći odmah da da do znanja da nema nameru ni da razgovara o tome, ni da se bilo šta od toga ispuni. Ona se samo se dotakla, čini mi se, tog jednog zahteva za prelaznom vladom, koje, ako sam ja dobro juče čula, rečeno je bilo da bi u perspektivi se tražila... Da, nakon izbora. Tako je. Nije sada prelazna vlada, nego da se po ugledu na tu Makedoniju, na Severnu Makedoniju, prosto i mi ugledamo i da se pred svake izbore pravi prelazna vlada. Nije to rečeno za sada. Međutim, premijerka se uhvatila toga i rekla je da oni ne znaju šta hoće. Mislim da je dala ton jednostavno kako će se razgovarati sa opozicijom. Vi ne znate šta hoćete, vi ste na nivou trogodišnjeg deteta i sad izvolite. Da li na osnovu toga što je premijerka rekla možemo da vidimo šta će se dešavati u narednom periodu kada je reč o tome kako bi mogli izbori u Srbiji da izgledaju? Podsjetit ću i na ono o čemu je N1 izveštavao, to je Mala Krsna. Danas je stigla vest iz Novog Sada da i u Novom Sadu dolaze novi ljudi koji se prijavljuju, odnosno menjaju prebivalište u Novom Sadu gde se također čekaju lokalni izbori. Pa kakav je negde vaš utisak? Ako ne bude volje iznutra, moj utisak je da se ništa neće promeniti u odnosu na prošle izbore. Vi ste uradili jedan dobar posao, ja sam gledala te vaše priloge i oni su odlični, ali njima se ne dokazuje ništa, osim da postoji indicija, da postoji sumnja, da nešto tu izgleda vrlo sumnjivo i da se nešto verovatno tu dešava. Ali ako niko ne bude reagovao iz tužilaštva, iz MUP-a, ili ako ne bude neko priznao šta se radi tamo, ja se bojim da ne mogu mediji, ne mogu nevladine organizacije, ne mogu nezavisnosti, posmatrači koji uporno ukazuju i za prošle izbore su ukazivali, i ako niko ne bude reagovao iz zvaničnih struktura, ja se stvarno bojim da neće biti nikakve promene ni za sledeće izbore. Naše je sad samo da sačekamo da vidimo da li će... Imali smo tu reakciju Evropske unije, nismo imali institucija u Srbiji, zbog toga je opozicija odlazila u Brisel i imamo na papiru rezoluciju. I nemamo još ništa posle toga. Nemamo, mi smo tada očekivali... Izvinjam se što pregledam. Da li prema vaše mišljenje opozicija sad treba da čeka, da vidi da li će se vlast predomisliti, da li će nešto, neke ustupke da napravi ili treba da razmišljaju drugačije ovako kao što vi razmišljate? Mi smo sada malo došli u jednu situaciju potpunog nerazumevanja i nema volje da ni da se razgovara, ni da se bilo što tu promeni. Sad ću ja reći to nepopularno mišljenje, da će na kraju morati da se razgovara, da li će to biti danas ili sutra, ili će biti za 2 godine ili za 6 meseci, morat će da se razgovara. I pritom mislim i na Anu Brnabić, i na opoziciju, i na predsjednika, i na sve političke stranke. U svakoj zemlji gde su se dešavale takve stvari, gde je dolazilo kasnije do promjena, da li je to bio pritisak, da li su to bili neki dokazi s kojima su se suočavali pripadnici vlasti ili opozicije, na kraju se selo pa se razgovaralo. Ja mislim da će i kod nas na kraju morati da se razgovara, ali nisam sigurna da će to biti tako skoro i nisam sigurna da će biti bez pritiska. Hvala mnogo na vašoj analizi i na vremenu. Hvala vam. Uz radove na rekonstrukciji Trga Nikole Pašića, započete pre 2 nedelje, unazad 2 dana je u zoni radova na trgu zbog intervencije na kanalizacione mreže došlo do obustave saobraćaja u Dečanskoj ulici na delu od Trga Nikole Pašića do Nušićeve, što je između ostalog dovelo i do izmena u javnom gradskom prevozu. U Dečanskoj je naš Veljko Pajović. Veljko, kakva je trenutna situacija, imali gužve i kada će taj deo Dečanske pomenuti biti otvoren za saobraćaj? Došli smo ovde upravo da sve to i proverimo, Majo. Pre svega, unazad 2 dana je nastupila ova situacija, iako su neki radovi ovde u Dečanskoj preduzeti još od subote i bilo je rečeno da bi već tokom ovog dana trebalo da sve bude vraćeno u pređašnje stanje. Međutim, posle intervencije na, kako je javljeno, kanalizacionoj mreži, došlo je i do potrebe da reaguje pre svega i preduzeće Beogradske elektrane. Reč je, dakle, o toplovodu ljudski, kad...
pomislimo na sve to, pa to je i dobro. Ako se već nešto kopa, onda bolje da se, kako bi se to narodski reklo, kopa o jednom trošku. Razgovarat ćemo malo na ovu temu, što o radovima ovde u Dečanskoj, kroz koju ne prolaze vozila javnog gradskog prevoza i uglavnom su u oba smera usmerena preko Terazija, što podrazumeva i ukidanje nekih stajališta, pogotovo recimo ono kod Doma omladine za liniju 58. Miloš Vučković je iz Udruženja građana Naša mesna zajednica i Miloše, pre svega, možemo samo u nedostatku pravih informacija da pretpostavimo šta se ovde u stvari dogodilo i zašto su sad, pored radova na trgu Nikole Pašića, usledili i radovi u delu Dečanske ulice. Da, pa kao što ste rekli, nemamo zvanične informacije. Ja dok sam dolazio na ovaj razgovor, video sam da rade neki podizvođači vodovoda, neka firma Brza voda DO, to je vjerojatno taj vodovod, i pored su radnici JKP Beogradskih toplana koji očigledno rade na cevima. Ne možemo znati koji je razlog, ali vjerojatno su ovi radovi, vibracije i na neki način možda i ugrozili postojeću infrastrukturu, pa se zato sređuje. Jeste, pre dve nedelje su počeli radovi na rekonstrukciji trga Nikole Pašića. Postoje razni komentari u javnosti, reakcije ljudi, ali čini mi se da su najviše primedbe upućene ka tome da fontana u buduće neće imati izgled na koji smo navikli. Da, pri ovoj rekonstrukciji koja košta skoro 6 miliona eura, menja se izgled fontane i vraća se na taj stari koji je bio negde do 80. godina, koji neće imati to karakteristično vrelo. Ja sam isticao tada i dalje ističem da smatram da je tih 6 miliona evra građana grada Beograda moglo da se upotrebi na bolji način, recimo za kupovinu novih trolejbusa koji su u veoma lošem stanju, ili na neki drugi, da kažemo, projekat koji je od velike bitnosti za građane. Ali ruku na srce, da li je u stvari bila potreba da ovo uradimo, a da to bude recimo za nešto manje novca i primerenije, kako god čovek da okrene, ostaje ta neka vrsta dileme? Pa dobro, mi smo uvek u dilemi. Živimo u Srbiji gde sve, suočeni smo sa svakojakim dilemama i pitanjima, ali ono što se može zdravorazumski videti i laički je da ovaj trg nije bio u toliko lošem stanju. Evo, baš dok sam dolazio, prošao se kroz Bezistan, koji je u takvom stanju da faktički viri armatura iz prolaza građanima iznad glave, kocke mogu rukama da se odnesu, ali to nije na dnevnom redu da se rekonstruiše već 3-4 godine. Ako pogledate unazad, to je najavljivano još kada je bio pomoćnik gradonačelnika gospodin Goran Vesić, i eto, spali smo na to da se trg Nikole Pašića rekonstruiše, ko nekad trg Republike, pa ostaje bojazan da se ne nađemo u istoj situaciji da ponovo dobijemo neke nove kocke. Podsjetiću gledalce naše televizije, mi smo ovde pre dve i po nedelje bili baš u Bezistanu ukazujući na taj problem i na činjenicu da je to jedno zaista važno, dobro mesto u centru grada i prosto je neverovatno da niko ništa ne preduzima po pitanju rekonstrukcije tog prostora. Što se tiče Bezistana, navodno se radi o imovinsko-pravnim problemima, to je da je deo vlasništva kod privatnika, tu je bio i Beograd Film koji je vlasnik bioskopa Kozara, ali suština priče, ako ima političke volje, ako ima stručnih ljudi u gradu, menadžera, stručnjaka koji će to da urade, oni svakako mogu da reše taj problem. Znamo i sami da ako je nešto veliki prioritet ovoj vlasti, bit će rešen, dok u situacijama gde nemaju veliku motivaciju dolazimo do sleganja ramenima. Podsjetit ću, ja sam sa opštine Zvezdara, trg kod Vukovog spomenika 5 godina već čeka rekonstrukciju, isto je najavljivan od gospodina Vesića. Ja kada prolazim tu faktički mogu da uzmem neku od tih kocki da ponesem sa sobom kući i to nikome nije problem. Dok trg Nikole Pašića, koji jeste, nije bio u najsjajnijem stanju, ali mogo je nekim sitnijom rekonstrukcijom da se uradi, se radi. Eto, nek sami ocene, da kažemo, gledaoci šta je racionalno, šta nije. Hvala vam, Miloše. Hvala vama. Čuli smo Miloša Vučkovića iz Udruženja Naša mesna zajednica i što je najvažnije kao informacija sa kojom raspoložemo u ovom trenutku, saobraćaj bi ovde na delu Dečanske od trga Nikole Pašića do Nušićeve trebalo ponovo da bude uspostavljen okončanjem ovih radova u Dečanskoj na toplovodu, ali i delu kanalizacione mreže u četvrtak u večernjim satima, što će reći da bi vozila trebalo nesmetano da se kreću od petka. I samo za kraj, Miloš i ja možda nismo dva stasita jablana, ali podsjetit ću Beograđane da je ova ulica upravo tamo tako krajem 19. veka nosila ime. Najduži vremenski period kako se zvala jeste Dečanska, ali kako to već biva, u periodu
socijalizma od 57. do 97. Stari Beograđani to pamte, nosila je ime Moše Pijade, a čak posle Drugog svetskog rata od 49. do 53. nosila je ime po Edvardu Kardelju. Nije loše malo uz sve ovo što se ovde događa da se podsetimo i ovakvih stvari. Toliko za sada, ili bolje rečeno, možda ćemo još nekom prilikom biti ovde iz Dečanske ulice. Hvala Veljko, neko da se podseti, a neko nešto novo da nauči. Čuli ste našeg Veljka Pavića. Divlja deponija u Vrčinu u blizini autoputa Beograd-Niš uklonjena je tokom vikenda posle izveštaja upravo našeg reportera Veljka Pajovića. Posle njegovog poziva posebnog broja pri Ministarstvu životne sredine 0800 003 003, gde je prijavio deponiju, koja je inače stara 20 godina, ona je uklonjena. Direktor nadležnog preduzeća Eko Grocka prethodno je u razgovoru sa našim reporterom to i obećao, ali rekao da deponiju uklanjaju 3-4 puta godišnje i da na njoj bude između 100 i 200 tona kabasto, građevinskog i drugog otpada. Posle pauze od 17 sati u danu uživo i ova tema. Zašto je spomenik Zoranu Đinđiću, koji je trebalo da bude otkriven na 15. godišnjicu njegovog ubistva u Studentskom parku i danas, 8 godina kasnije, prekriven dubokim velom zaborava? Dobar dan, još jednom u nastavku dana uživo i ove teme. Većina naših studenata u inostranstvu bi se vratila kući, ali pod kojim uslovima? O tome u temi dana razgovaramo sa studentkinjom i aktivistkinjom Emilijom Milenković i Miljanom Pejić iz Krovne organizacije Mladih Srbije. U Skupštini Srbije za sutra, 13. marta, zakazane konsultacije poslaničkih grupa. Da li će se predstavnici opozicije odazvati pozivu na konsultacije? Gost dana uživo je Predrag Marsenić, potpredsednik Novog DSS. Zašto je spomenik Zoranu Đinđiću, koji je trebalo da bude otkriven na 15. godišnjicu njegovog ubistva u Studentskom parku i danas, 8 godina kasnije, prekriven dubokim velom zaborava? Danas se održavaju primarni izbori u Saveznoj američkoj državi Džordžiji, državi koja može da odluči budućeg predsednika. O tome izveštavaju kolege sa Glasa Amerike. U sceni o ponovnom dolasku u Beograd flamanskog reditelja Jana Fabra, jedne od najsvestranijih ličnosti savremene umetničke scene. Studenti koji se trenutno školuju van granice Srbije većinom žele da se vrate u zemlju, ali uz uslove. U anketi je učestvovalo više od 1100 ispitanika. Većina učesnika istraživanja, tačnije 81%, ima nameru da se vrati u Srbiju nakon završetka studija u inostranstvu. To prenosi sajt Startuj Infostud. I predsednik je nedavno saopštio tu vez građanima. Međutim, pitanje je da li ova država ispunjava uslove u koje bi se mladi vratili, a tiče se primanja u Srbiji. Zato o tome danas pričam sa studentkinjom i aktivistkinjom Emilijom Milenković i Miljanom Pejić iz Krovne organizacije mladih. Dobar dan i hvala mnogo što ste ovde. Dobar dan. Možda da krenemo od tebe, Emilija. Kako tebi se čine ono što tvoji vršnjaci koji studiraju u inostranstvu kažu da bi da se vrate u Srbiju, ali postoje uslovi, a tiču se financija najviše? Tako je, postoje uslovi, tiču se financija, ali tiču se takođe i vladavine zakona i funkcionisanju institucija. Dakle, mladi, obrazovani ljudi koji se školuju u inostranstvu jednostavno ne žele da se vrate u neku zemlju koja nije demokratska, koja nema demokratske institucije i jedan visoko obrazovan čovek jednostavno ne želi da živi dostojanstveno u bilo kojoj zemlji koja je demokratska i gde može da ostvari svoj pun potencijal. Tako da ja razumem mlade koji ne žele da se vrate ovde jer vide kakvo je stanje, vide da ne mogu da se ostane na institucije, vide da zapravo kada izađu da glasaju, njihov glas bude ukraden, zapravo ne mogu slobodno da izraze svoje mišljenje i kao takvi, da kažem, razumem zašto ne žele da se vrate, ali bih ja sa druge strane pozvala da se vrate, da se upravo borimo protiv takvog sistema, jer obrazovani ljudi, mladi ljudi treba da budu ti koji će negde da stvore Srbiju po svojoj meri i da zapravo donesu, odnosno vrate demokratiju u našu zemlju. Ekonomski uslovi takođe vrlo važni, ono što je negde za
mlad čovek u Srbiji želi da živi dostojanstveno i da zapravo od svog rada može da obezbedi sve što mu treba. Sa druge strane, želi da nađe zaposlenje koje njemu odgovara. Ali mi vrlo često vidimo da jedna mlada osoba ne može da se zaposli ukoliko nema neke veze sa Srpskom naprednom strankom, ukoliko ne botuje za SNS, ukoliko ne obezbedi sigurne glasove. Ja mislim da je to, nažalost, ponižavajuće za jednu mladu, visoko obrazovanu osobu i također mi je jasno zašto mladi to ne žele da rade i ne treba da rade. Da li je tako baš u svakom slučaju kada govorimo o zaposlenju mladih? Da li postoji baš podatak da morate biti član Srpske napredne stranke da biste dobili posao? Ja nemam podatak za tako nešto, ali imam mnogo iskustva i mnogo priča koje slušam od svojih vršnjaka. Dakle, ja negde prenosim ono što sam čula od svojih vršnjaka, možda videla negde. Svakako da je to nešto što se zna, ali o čemu ljudi pričaju kao to se zna. Između sebe. Tako je, da kažem negde javna tajna. Mladi su toga svesni i jako žive u inostranstvu i tamo studiraju. I ja mislim da je to isto takođe jedan od razloga zašto ne žele da se vrate. Možda ćemo, Miljana, više znati o tome. Pa šta sačeka mladog čoveka kada odluči da se vrati u Srbiju? Kako je živeti i biti mlad u Srbiji? Da, nažalost, mi iz godine u godinu dobijamo podatke da je mladim ljudima zaista jako teško da nađu posao, naročito onaj prvi posao nakon završenog fakulteta. Činjenica je da opet sa druge strane često se to iskustvo i obrazovanje iz inostranstva više vrednuje kod nas u odnosu na neke možda domaće studente i studentkinje, pa možda je našim svršenim studentima lakše da se zaposle onda kada imaju diplomu fakulteta iz inostranstva, ali svejedno dobijamo podatak da 20% mladih ljudi u Srbiji duže od dve godine traže posao. Takođe imamo izuzetno visoku stopu nezaposlenosti među mladim ljudima koja je veća u odnosu na opštu populaciju i to je upravo zbog tog prvog posla, zbog toga što poslodavci uglavnom traže iskustvo, traže već neke veštine koje su mladi mogli da steknu tek kada dobiju posao i bez tog početnog dela ne mogu da ih zaposle. I godinama unazad krovna organizacija Mladih Srbije zagovara da se plaćene radne prakse ustanove u Republici Srbiji i mi se negde evo sada opet nadamo da će novi saziv Narodne skupštine i nova vlada to staviti negde kao svoj prioritet, zato što ukoliko plaćene radne prakse ne postoje, zaista jako mali broj onda mladih ljudi može sebi da priušti da radi neplaćene prakse i opet negde zadržavamo to da oni koji su u najnepovoljnijoj ekonomskoj situaciji ne mogu da izađu iz tog začaranog kruga gde im poslodavci traže iskustvo, oni ga nemaju, ne mogu da se zaposle i ne mogu sebi da obezbede dostojanstven život. Emilija, ti si neko ko je učestvovao na protestima, ko je govorio na protestu Proglasa, tada se steka utisak da ti jednostavno ne želiš da odeš iz ove zemlje i sad si pomenula tu borbu i da želiš da se boriš. Međutim, da li si nekad pomislila da kad završiš fakultet, da odlučiš da odeš upravo zbog ovih stvari koje smo sad čuli od Miljane? Pa, naravno da jesam. Ja prvenstveno želim da živim u jednom normalnom i dostojanstvenom društvu, ali nekako želim da to društvo bude u Srbiji. Želim da ta zemlja, da naša zemlja zapravo bude zemlja u kojoj ja mogu da živim. Kao što sam rekla, razumem i moje vršnjake, ljude koje poznajem i mnoge druge koji su otišli jer jednostavno ne žele da se bore. Nemaju snage, ne veruju u borbu, ali ja verujem i mislim da Srbija stvarno ima jedan potencijal gde mladi ljudi mogu da izgrade onakav život kakav žele i zato sam konstantno i na ulici, zato stalno pričam o tome, zato stalno zovem mlade ljude jer nekako mislim da smo mi ta generacija koja konačno može nešto da promeni. Ja, na primjer, ne studiram u inostranstvu, ali sam iz Vranja, dakle ne studiram u svom rodnom gradu i kada zapravo razmišljam o tome da li bih se vratila u svoj rodni grad, takođe imam slične, da kažem, preduslove kao iz ovog istraživanja. Naprimjer, da li kada pomislim Vranje je grad koji ima vrlo zagađen vazduh, da li ja sa Fakultetom političkih nauka mogu da nađem zaposlenje tamo, da li obrazovni sistem, da li zdravstveni sistem funkcioniše u Vranju, znamo da to ima najmanje u zdravstvenom centru u Vranju ima najmanje ginekologa. Dakle, osim porodičnih razloga koji su i navedeni u istraživanju, ja nemam drugih razloga da se vratim u svoj rodni grad. Ali sa druge strane želim da se na tom jednom nacionalnom nivou borim da svaki grad i Beograd pa i Vranje i svi drugi gradovi mogu da budu mesto gde mladi žele da se vrate, ali i da žele da ostane. Miljana, kakvi su vaši podaci, kako je raspoloženje mladih u tom pravcu kada govorimo o borbi, da se oni izbore za bolje uslove da bi
ovde mogli da žive? Kritična masa uvek postoji i mi smo zaista kao platforma nacionalna uključivanja mladih u donošenje odluka pokušavali da kroz direktne dijaloge sa predsednicom vlade, sa poslanicima, da negde omogućimo da se glas mladih čuje. Međutim, ono što dodatno demotiviše mlade ljude u tom procesu jeste da se ponekad neki procesi koji su reformski, traju dugo, nisu prioritet, kao što sam rekla sa zakonom o radnim praksama, nekako puno vremena prolazi, mnogo generacija mi gubimo dok zaista dođemo do toga da usvojimo strategiju za mlade, da donesemo akcioni plan, propuštamo brojne prilike, između ostalog, evo sada i kada se novi budžet za 2024. godinu usvajao, propustili smo priliku da povećamo fond za omladinske projekte i da negde aktivnosti mladih ljudi koji su usmereni na te promene budu mnogo više podržani od strane države. Je li teže onim mladima koji žive u manjim mestima, u manjim lokalnim samoupravama, koliko se tamo ulaže? Sasvim sigurno. Mi smo radili još jedno istraživanje koje pokazuje da jako veliki procenat, skoro 2/3 lokalnih samouprava ne izdvaja uopšte, znači ni jedan dinar za omladinsku politiku i za uključivanje mladih u donošenje odluka. Da ne govorim da u nekim ne postoje ni kancelarije za mlade, saveti za mlade gde mladi ljudi mogu da kažu šta je njima prioritet. Na lokalu je uvek sve mnogo izazovnije i mnogo teža situacija. I negde zaista i kada govorimo o tome što se mladi interno, što migriraju, odnosno što traže da se presele, uglavnom je to zbog toga što nemaju dovoljno prilika ni za zapošljavanje, ni za nastavak obrazovanja. I to je nešto što zaista moramo da imamo na umu kada govorimo o tome kako žive mladi na lokalu sa svim ovim drugim stvarima koje njima otežavaju neki normalan život. Ono što smo mi i kroz ovo istraživanje uspeli da negde saznamo jeste da, na primjer, usluge zaštite i brige o mentalnom zdravlju su samo manje od 5% mladih je u stanju i ima dostupne ovakve usluge, što je zaista jedan podatak koji je poražavajući za nas. Tako da pre nego što zaista možemo da kažemo da mladi treba da se vrate, moramo da im obezbedimo uslove da se vrate i da negde posmatramo kvalitet njihovog života mnogo šire od pukog preživljavanja i od nekog ekonomskog samo blagostanja koje svakako ni nemaju, ali tu uz to treba obezbediti brojne socijalne i zdravstvene usluge koje će uticati na to da njihov kvalitet života bude bolje. A iz godine u godinu dobijamo podatke da zapravo mladi i dalje žele da odu iz ove države. Jedini procenat, pošto pratimo ovu statistiku od 2017. godine, jedino kada je taj broj bio manji je bio kada je bila COVID pandemija i kada je generalno ceo svet bio izuzetno nesiguran. Da li je vaš utisak, izvinjam se što prekidam, da li je vaš utisak da je više onih koji žele da odu ili onih koji žele da se vrate? Više onih koji žele da odu. Mi smo, eto kažemo, 2017. godine iz godine u godinu dobijamo vrlo stabilne podatke sa tim izuzetkom kada je bila COVID pandemija, gde 50% mladih ljudi je sada spremno da ode, još 40% mladih ljudi se predomišlja, odnosno nije još uvek isplaniralo kako će otići, ali zna da bi pre otišlo nego ostalo. I to je poražavajuće. Mi sada zaista moramo da radimo na tome da mladim ljudima koji su ovde i koji planiraju da odu da ih zadržimo, a onda naravno i da imamo na umu to da su neki već otišli i da bi ih trebalo privući, odnosno da bi morali da promenimo sistem da bi se oni zaista vratili i imali neki normalan život. Mi smo videli podatak da većina njih očekuje platu koja je 166.000, negde dve prosečne plate. Tako je. Ali to je, mislim, imajući u vidu potrošačku korpu i inflaciju, to ne da je realna procena, nego je možda i neka niža za neki dostojanstven život, a vidimo da na tržištu rada svega 20% mladih ljudi ima višu platu od 80.000 dinara u ovom trenutku, a da čak 50% mladih ne zarađuje uopšte. Što nam govori da zaista je jako pesimistična situacija i lepo je da se donosioci odluka bave ovom temom. Nas izuzetno ohrabruje kao KOMS da je ovo tema koja je sada u žiži javnosti i prioritet predsedniku države, ali neophodno je da to bude zaista praćeno reformskim procesima i izuzetno konkretnim politikama. Osim ovih stvari o kojima Miljana priča, takođe tu su troškovi studiranja. Danas bukvalno retko ko može da sebi to priušti. S obzirom na to, evo tvoj primer, ti si došla iz Vranja, dakle moraš ovde, ako nisi u studentskom domu, moraš da obezbediš stan. Kako to sve utiče? Evo, i Miljana je pomenula mentalno stanje, odnosno mentalno zdravlje kod mladih. Kako uopšte ova situacija u kojoj se mi nalazimo i sa kojom si ti veoma dobro upoznata, s obzirom da si bila uključena u te procese, na koji način vi izdržavate?
Pa vrlo je teško za jednog prosečnog studenta koji dolazi iz nekog drugog grada, ko ne živi u Beogradu ili u drugim univerzitetskim centrima, ko, na primjer, čija porodica izdržava još jednog studenta ili još dvoje studenta, vrlo je teško da jedan student opstane ukoliko ne radi. A sa druge strane, ukoliko i nađe neki posao, uglavnom nije u struci u kojoj se školuje, a takođe ne može ni da se, da kažem, bavi fakultetom na način na koji treba, dakle da se samo fokusira na fakultet. Troškovi kirija za studente koji nisu u studentskim domovima su neverovatno skupe. Dakle, život u Beogradu jeste, Beograd jeste najskuplji grad. Sa druge strane, život, odnosno cene hrane, pomenuli smo potrošačku korpu, ali takođe i školarine na fakultetima. Skoro smo imali situaciju da su na mnogim fakultetima povećali školarinu, pokušali su takođe i na Fakultetu političkih nauka, pa su studenti zapravo izašli, protestovali i sprečili ovu odluku. Međutim, 7 godina se nisu povećale školarine, neminovno je da će se to u jednom trenutku desiti. U tom slučaju studenti pretpostavljaju da moraju da nađu zaposlenje dok studiraju kako bi pomogli roditeljima. Tako je, ali to je vrlo teško sa jedne strane da se uklopi rad i studiranje. Fakulteti vrlo često nisu dovoljno fleksibilni i ne razumeju težak položaj studenta, pa da im na taj način izađu u susret. I ja bih zapravo skrenula pažnju i mladima i studentima da ovo o čemu mi pričamo se njih direktno tiče. A oni ovo mogu da menjaju ukoliko izađu na izbore. Dakle, vrlo je važno da mladi studenti i svi drugi izađu na izbore i zapravo glasaju za onu opciju koja se njima obraća i koja njima nudi jedan kvalitetniji život. Da se o mladima ne priča samo kao neki ukras, da mladi ne budu neka tema koja je, eto, ako se pomenu mladi, sve su to neke opšte poruke u smislu, eto, sagradit ćemo bolje. Samo, izvini, prekinuš se, da bi se izašlo na te izbore, oni treba da budu, jel, fair i pošteni. Tako, to je nešto na čemu sad insistira opozicija. Kako ti se čini stvari, kako se odvijaju od recimo, prošlih izbora 17. decembra i ovaj trenutak u kom se nalazimo? Pa, meni je izuzetno problematično ukoliko se izbori održe, a ne ispune se osnovni preduslovi o kojima sad svi pričamo. Dakle, napomenut ću opet, ti osnovni preduslovi po meni su čišćenje i revidiranje biračkog spiska, otvaranje medija, pogotovo javnog servisa, kao i odgovornost, da vidimo ko je tu odgovoran za te izborne krađe. Da li je to Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, da li je to Ministarstvo unutrašnjih poslova, ko je odgovoran i dakle, ti ljudi moraju da odgovaraju da bi se sprečile te izborne nepravilnosti i izborne krađe. Također, tu su još mnogi preduslovi. Nadam se da će zapravo, da postoji zapravo vreme po meni da se to sve realizuje, ali ne postoji politička volja, naravno. I ODIHR-ove preporuke moraju da se primene što pre da bi zapravo mogli da pričamo o nekim fer i poštenim izborima. Sa druge strane, postoji drugi načini borbe, dakle, van institucionalni načini borbe i protesti koje već organizujemo. Ja sam na ulici od maja meseca prošle godine, ako ne i ranije. Dakle, u tom slučaju mislim da te preduslove treba da zahtevamo i van institucionalno, odnosno i na ulici. I ja takođe zapravo negde pozivam sve zainteresovane strane i studente i mlade da se i na taj način uključe i da prate zapravo ono što planiramo, jer definitivno moramo da se izborimo, pa bar to bilo i na ulici, za osnovne preduslove kako bismo mogli da pričamo o nekim demokratskim izborima. Evo, hvala ti. I za kraj, Miljana, da kažemo da KOMS, evo, baš na ovaj dan proslavlja 13 godina. Koliko ste zadovoljni onim što je urađeno za mlade, a šta je ostalo ispred vas? Zaista nas veliki posao čeka. Zadovoljni smo da smo ranije imali sagovornika, Ministarstvo zaduženog za mlade, iako nam je svaki novi izborni proces i nova vlada bojazan da će ovaj resor biti i dalje na najmanjem prioritetu i da će sa njim nekako uvek biti neizvesna neka sudbina. Te bi ovde pre svega apelovala na donosioca odluka da ne ostavljaju mlade kao poslednju rupu na svirali nekom resoru uz kojih je omladina prilepljena. Isto tako, neophodno nam je da Skupština kao najviše zakonodavno telo više brine o mladim ljudima. Skupština je, recimo, u ovom trenutku jedina institucija koja nema resor mladih, odnosno u odborima ne postoji omladina kao specifičan sektor za razliku od izvršne vlasti. Tu je isto neophodno da se narodni poslanici i poslanice u većoj meri brinu o mladim ljudima i da posvete pažnju i onim zakonima koji možda na prvu loptu nisu mladi u fokusu,
ali jeste omladinska perspektiva nešto što bi oni trebali da imaju na umu kada donose odluke. Isto tako budžeti, već sam pomenula, 0,08% budžeta se izdvaja za mlade ljude. Država koja brine o mladim ljudima mora više iz sistemskog finansiranja da obezbedi za mlade ljude. Na lokalu sve ove institucije koje smo takođe pomenuli danas moraju da budu uspostavljene i tu negde zaista je neophodno da radimo na tome da lokalne samouprave budu te koje će prve raditi na unapređenju položaja mladih, jer upravo na tom lokalnom nivou mi možemo da vidimo neke konkretnije beneficije. I obrazovanje kao jedna od tema koja je uvek nekako stalno pominjena, ali tako je, nekako čini mi se da i dalje propuštamo priliku da se mladim ljudima zaista ponudi jedno obrazovanje koje će njih učiniti konkurentnim na tržištu i koje će im obezbediti ekonomsku stabilnost i neku mogućnost da dalje grade svoj život, budu nezavisni i autonomni. To i dalje nije slučaj. Ili ulaznicu da odu iz Srbije, nažalost. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na razgovoru. Skupština Srbije saopštila da će sutra biti održane konsultacije poslaničkih grupa oko izbora potpredsednika Narodne skupštine, članova radnih tela i stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. Srbija protiv nasilja ranije saopštila da neće učestvovati u skupštinskim organima. Vidjet ćemo da li će doći do promene te odluke, a da li koalicija NADA sutra ide u skupštinu. Pitam Predraga Marsenića, potpredsednika Novog DSS-a. Gospodine Marseniću, dobar dan. Hvala što ste ovdje. Hvala na pozivu. Dakle, evo već iz najave vidite prvo pitanje. Ide li sutra koalicija okupljena oko NADE u Skupštinu? Ne, nećemo ići na te konsultacije. Doneli smo odluku dakle, da naši ljudi ne učestvuju u radu na potpredsjedničkim mestima u radu Skupštine, kao ni na mestima predsjednika i zamjenika predsjednika odbora. Mi ćemo naravno učestvovati u radu skupštinskih odbora, mislimo to je naša dužnost i pravo, ali zaista ne želimo da dajemo naše predstavnike, jer smatramo da u ovom trenutku, nakon svega ono što se dešavalo na izborima, ne bi bilo realno da učestvujemo u takvoj vlasti. A koji su razlozi za to? Pa upravo su to razlozi zato što prvo nedostaje neka vrsta komunikacije. To se ne radi na taj način da vi dan pred nekonstituisanje, ali da nama je stigao danas poziv. Dakle, to jednostavno nije neka dobra praksa, pod jedan. Pod dva, vi vidite da je bilo koja vrsta komunikacije sa SNS-om toliko otežana i toliko, ne znam, ste primetili u poslednjih nekoliko dana, ide jeziva kampanja protiv Novog DSS-a, posebno protiv Miloša Jovanovića, našeg predsednika, zbog potpisivanja ovog sporazuma, proglasi Srbije protiv nasilja, s jedne strane, i zbog toga što je izašao jedan tekst o tome da je on u stvari najpovoljniji kandidat za gradonačelnika Beograda. To je izazvalo veliki strah u Srpske napredne stranke i u svim njihovim medijima. Režim toliko napada i nas i posebno Miloša Jovanovića da je stvarno besmisleno ići na takvu vrstu razgovora i učestvovati u nekoj vrsti takve saradnje sa Srpskom naprednom strankom. Pretpostavljam da se o tome pregovara, o tome i vaš kolega iz DSS-a govorio da vi vidite Miloša Jovanovića kao gradonačelnika. Da li o tome pregovarate sa listom Srbije protiv nasilja? On je svakako dobar kandidat. Mi smo na predsjedništvu doneli, ali nekako je preovladavao stav da je možda povoljnije da idemo u dve kolone. To naravno nije konačni stav, još ćemo razgovarati i sa njima i naravno i mi između sebe. Sve to zavisi od... U smislu NADA da ide posebno. NADA da ide posebno. To naravno zavisi od toga na koji način ćemo bolje doći do građana i objasniti građanima i naše ideje i naš program i našu politiku. I smatramo da je možda u ovom trenutku, naravno i dalje ćemo razgovarati o tome, to nije zakucana odluka, niti smo doneli takvu odluku, ali preovladava takav stav. Čuo sam da je gospodin Lazović također misli da treba da idemo u dve kolone, ali vidjet ćemo na osnovu toga šta je bolje za građane. Gospodin Jovanović misli da treba da svi idete u jednu kolonu. Da, ima različitu stav i u Srbiji protiv nasilja, ali vidjet ćemo, dogovorit ćemo, sve ćemo, mi smo otvoreni za svaku vrstu dijaloga, imamo jednu ovako solidnu saradnju sa Srbijom protiv nasilja. O tome, izvinjam se što prekinem, da li o tome odlučuje javno mnjenje kada pogledate rezultate kako se kokotira u ovom slučaju Miloš Jovanović ili dogovor sa Srbijom protiv nasilja? Mi se nikada nismo zaista vodili time šta odlučuje javno mnjenje i to. Imali smo uvijek tu našu politiku koja možda nekada nije svakome bila razumljiva, ali bila je uvek iskrena i čini mi se dobronamerna. I uvek je bila za dobrobit građana ove zemlje. Znate, neki dan su me pitali
u jednoj kratkoj izjavi kaže vi ste prešli na stranu Srbije protiv nasilja. Rekao mi nismo prešli na stranu Srbije protiv nasilja, mi smo strani građani Beograda. Zašto su građani Beograda na izborima odlučili da opozicija treba da vodi Beograd. To je tako ispalo kad saberete sve glasove. Dakle, ja mislim da je to iskreno sa naše strane i mislim da ćemo naći najbolju odluku. A ta najbolja odluka, naravno, pod uslovom da se desi ono što bi trebalo da se desi, a to je da se ispune određeni uslovi. Ako mi dozvolite da se našalim, ima jedna pesma Đorđa Balaševića, ali se nekad dobro jelo baš. I sad u jednom trenutku oni jeli celu noć piju, jedu i ujutru spremaju se na put. A onda ovaj kum, mislim da je kum Pera, kaže ne može prvo fruštuk, onda na put. E tako i mi kažemo. Prvo uslovi, onda izbori. I to je osnovno. Ako uspemo da se izborimo za te uslove, onda ćemo izaći na izbore i sigurno ćemo uraditi sve da to bude na dobrobit građana Beograda pre svega. Dok ne dođemo te priče šta će biti sa tim uslovima i kako ih vlast posmatra, pitaću vas upravo za zahteve koje je juče iznala koalicija Srbije protiv nasilja. Da li ste saglasni sa svakim od tih zahteva? Pa ne, nismo sa svakim od tih zahteva. Tu su naravno neke naše sugestije usvojene, neke nisu. Oni su sami izašli, nisu nas konsultovali. Verovatno misleći da smo, mi smo pre toga u subotu potpisali taj zajednički dogovor. Da, sa Proglasom. To je dogovor, znači, o poštenim i slobodnim izborima. Mi tu ne tražimo mnogo. Smatramo da je to ono što u ovom trenutku može da se postigne. Ali mogu da razumem stav Srbije protiv nasilja da želi da dodatno zaoštri. I u suštini, kada pogledate, naš dodatak nisu samo ovi izbori. Naš zadatak su i svaki sljedeći izbori. Dakle, mi moramo da se izborimo za to da ovdje bude smenjiva vlast i da su izbori demokratski, da bismo mogli da nastupamo na jedan normalan način. I to znači da ukoliko se izborimo sada za nešto, ono što tražimo u ovom trenutku, to neće biti kraj priče. To je upravo ono što je Jodi rekao. Znači, postoje određeni uslovi koji treba da se ispune i mi ćemo insistirati na tim uslovima i nakon izbora ukoliko se ispuni ovaj minimum koji smo tražili. Što se tiče samih tih uslova koji su traženi, mi smo se recimo zalagali da od 9 do 12 meseci bude, kad je promjena mesta prebivališta, da ne sme da se glasa na izborima, iz razloga što je jedan dobar deo njih već upisan u birački spisak, a nisu građani Beograda, pre svega. Mislite na one od prošlih izbora? Jeste, od prošlih izbora. Dakle, oni se već nalaze u tom biračkom spisku. Naravno, sređivanje izbornih uslova. I onaj uslov da ne može nosilac liste da bude Aleksandar Vučić, tačnije čovjek koji nije na listi. Nekako ne bi bilo fair sa naše strane, jer to je uvek do sada bio slučaj, gotovo svim izborima od 90. godina, da je to bilo dozvoljeno. To je čak i zakonski i smatramo da bi to onda vlast koristila na jedan neadekvatan način u napadima na opoziciju i zbog toga jednostavno nismo bili za taj predlog. Ali ima tu dobrih predloga, naravno, to radno telo koje treba da se... Ono što je stav Srbije protiv nasilja jeste da ne bi ta lista za Beograd konkretno trebalo da nosi ime predsjednika, jer se radi o ljudima koji treba da izaberu građani. Naravno, treba da nosi ime Aleksandra Šapića, a za Šapića vjerojatno niko ne bi glasao, to je rekao i sam predsjednik Vučić. Da, ima tu rezona, znate, međutim, nekako zakonski je dozvoljeno da se lista zove tako kako je bilo do sada. E sad, tu naravno postoji onaj problem koju Srpska napredna stranka ima, ona uvek teži da izigra zakon. Videli ste za funkcionarsku kampanju. Dakle, Aleksandar Vučić nije bio kandidat na listi. Pa onda on nije potpadao po taj zakon. Znači, on je predsjednik države, nije mogao da bude biran za poslanika. Nije potpadao pa taj zakon. Iako lista nosi njegov ime. Tako, ali u tom zakonu oni koji su kandidati nisu smeli da rade funkcionarsku kampanju. On je sve vreme bio u funkcionarskoj kampanji. Dakle, to je jedan način Srpske napredne stranke koji već dugo traje da se malo izigra zakon, da se zaobiđe gde može. I zbog toga je dosta... svaka ta odluka koja bude doneta može da ima i kontraefekat. I mi se plašimo toga i zaista ćemo insistirati na tome da bude sve čisto. Da li vi planirate kao NADA da iznesete neke svoje uslove? Samo da mi pojasnite, rekli ste da Srbija protiv nasilja vas nije konsultovala. Ne, ne, oni jesu konsultovali, ali su oni izašli sami sa ovim predlogom, što je u redu, mislim, to je njihov stav. Mi smo smatrali da je ono što je potpisano u subotu sa Proglasom, onaj minimum zahteva koji treba da bude ispunjen. Dakle, ti zahtevi koje smo potpisali tiču se sređivanja biračkog spiska i ravnopravne zastupljenosti u medijima, posebno u medijima sa nacionalnom frekvencijom, zato što je to zakonska obaveza.
Dakle, to je neki minimum zahteva i mi smatramo da to može da se ispuni. Možda može još neki zahtev. Ja ne znam, možda kažem, je Srbija protiv nasilja htjela da produži tu priču i da kaže jedan deo zahteva, ovo što smo potpisali sa Proglasom, važi za ove izbore, ali mi nastavljamo da se borimo i za neke sljedeće izbore. Ne znam, zaista ne mogu da kažem, ali ima tamo zahteva koji su potpuno korektni, poput ovog radnog tela, grupe koje treba da se napravi, koje će u stvari sprovesti tu kontrolu biračkih spiskova, u kojoj će biti i predstavnici stranaka i predstavnici civilnog društva. To je ono što i ODIR otprilike rekao. E sad, kažete, zahtevi su korektni, sad je pitanje šta će od toga da bude ispunjeno. Premijerka se osvrnula, Ana Brnabić, na te zahteve, pa je ona rekla da uporedila... Ona nije premijerka, moram da vas ispravim. Dakle, onog trenutka kada je njoj potvrđen mandat u Skupštini Srbije kao poslanice. Ona više ne može da bude... Da, da, ne, mislim, ja nisam čuo da je ona rekla da nije premijerka i dalje se lažno predstavlja, jeli? Ali onog trenutka kada je ona postala poslanica, znači to je podala vlast, ona ne može biti... Buduća predsjednica Skupštine, vrlo verovatno, da. Dakle, ona je rekla, uporedila je opoziciju sa, kako je rekla, trogodišnjim detetom, da trogodišnje dete ima više logike i konzistentnosti u ponašanju od naše opozicije, reagujući na sve te zahteve. Pa evo i vas ću da pitam, da li sudeći prema svemu kako se do sad vlast ponašala, sudeći prema onome čemu je N1 izveštavao, Mali Krsni iz Novog Sada, danas stiže vest da postoje ljudi koji se sada sele, prijavljuju svoje prebivalište u Novi Sad, je li realno očekivati? Ne znam što da vam kažem. Ja zaista ovako lično mislim da oni neće popustiti, zato što je iskustvo koje smo imali do sada sa njima da popuštaju samo na veliki pritisak. Dakle, mi moramo da budemo spremni na veliki pritisak. Oni bez tog pritiska neće popustiti. Vi sad imate situaciju da su oni uhvaćeni u krađi. Dakle, oni su prijavili te ljude koji nisu imali pravo da glasaju u Beogradu. A kad ste ih uhvatili, oni su počeli da kradu još više i još žešće. Imali smo situaciju da je član naša predsjednica Miloš Tanković, pošto je on zaista promenio prebivalište, kupio je stan na Voždovcu, preselio se, hteo je da promeni prebivalište. Ispred njega bio čovek u policiji na šalteru i ovaj šalterski službenik mu je rekao, ne mogu tačno da druže, ne mogu da te prijavim. Na 38 kvadrata ima vaš 45. Mora neko da izađe da proveri. Dakle, na njegove adrese je već neko bio prijavljen. Ne, samo na to. Znači, na stanu od 38 ili na kući od 38 kvadrata već je prijavljeno 45 ljudi. Znači, oni ne odustaju od toga. Oni idu po Grockoj, popisuju kuće gde ne živi niko, gde su ljudi u inostranstvu, da bi verovatno na te kuće nekoga upisali. Mislim, ja ne mogu zatvrditi to 100% tačno, ali postoje takva svedočenja. Drugim rečima, ja ne očekujem da će oni bez velikog pritiska sa naše strane bilo šta popustiti. E sad, na koji način taj pritisak vi usmeravate? Išli ste kroz institucije posle izbora? I jedno i drugo. Dakle, kroz institucije, kako kroz Skupštinu Srbije, tako kroz Ustavni sud i druga tela gde možemo da reagujemo. I naravno, ja mislim, to nikome ne odgovara. To što ću reći sad, ulica, to nikome ne odgovori. To onda govori Srpskoj naprednoj stranci. Ali su oni odgovorni za to što će se desiti. A kad je trenutak za ulicu sada, kada vidite da vlast ne želi da ispuni ove zahteve? Zavisi od toga šta će oni ispuniti. Dakle, ako oni imaju i malo sluha, i malo pameti, ja mislim da je za Srbiju bolje u ovom trenutku da imamo normalni fer izbor. A koji je to rok dok vi čekate vlast sada da odgovori? Nema roka. Znači, oni su dali 2. jun. Mi uopšte nismo razgovarali o tome kog datuma će biti izbori. Rok u smislu ispunjavanje svih ovih stvari da bi izbori bili fer i pošteni. Što pre. Pazite, ja se zaista zalažem za dijalog, za razgovor. I ukoliko treba da idemo da razgovaramo sa predsjednikom Srpske napredne stranke, gospodinom Vučevićem, ja ne bih izbegao tu vrstu dogovora oko izbornih uslova. Jel verujete da će doći do toga zvanično? Upravo je buduća predsjednica Skupštine Ana Brnabić rekla za opoziciju, dakle, voljeli bi da dobiju poziv od mandatara za sastav vlade, a odbili su poziv predsjednika Srbije da dođu na konsultacije, što im je ustavna obaveza. Jel očekujete u formalnom zahtevu da će doći? Ustavna obaveza predsjednika je da pozove, ali nigde nije definisano da li mi moramo da idemo ili ne. Da morate da dođete ili ne. Naravno, znači to uopšte nije baš tako tačno.
puno onih tih netačnih stvari, kažem. Preko televizije, verujete da može da dođe do toga? Pa ja se iskreno nadam da će biti sluha i da će biti pameti u njihovim glavama. Do sada to nije bio slučaj. Ali s obzirom na geopolitičku situaciju i sve što se dešava, ja stvarno mislim da nama nisu potrebni nikakvi nemire na ulici, niti bilo kakva destabilizacija ovog prostora. Zbog čega bismo išli u to? Mi ne tražimo ništa specijalno. Pazite, znači, Aleksandar Vučić raspiše izbore kad god hoće. Onda na tim izborima mi moramo da skupimo potpise. A onda on napravi fantomske liste kojima on skuplja potpise da bi imao većinu u RIK-u i u GIK-u i ostalim telima. Onda, kad dođu izbori, znači mi nemamo nikakvu mogućnost na nekim televizijama da gostujemo, kampanja je takva kakva je, mi izađemo ipak na te izbore, ljudi glasaju, imamo naše kontrolore koji se bore lavovski da sačuvaju to što smo dobili, jeli? Ne znajući da je 34.000 ljudi dovedeno u Beograd, da se promeni ta slika u Beogradu, i na kraju i to ne bude dovoljno i onda mi moramo naše pravo da branimo tako što ćemo sprečiti preletanje određenih odbornika u navodno skupštinu većinu koja je još uvek i tada ili nije postojala. Dakle, vi u svakom elementu tog izbornog procesa imate problem. Nešto mora da se promeni. Znači, zaista... I samo još da se vratimo na taj pritisak u vidu izlaska građana na ulice. Nije baš da je to urodilo ranije plodom? Jeste u nekoliko situacija kada je to bilo potpuno iskreno, poput Nedeljica, dakle poput Rio Tinta i iskopavanja litijuma. Tako da mislimo da mi treba to da povedemo. Dakle, mi smo ti koji su političari ili ovoj zemlji i treba zaista da damo našim primerom, ali u okviru onih zahteva koji jesu realni i koji mogu da se ispune. Hvala mnogo na vašem vremenu na razgovor. Hvala i vama. Jednu godinu posle ubistva Beograd još nije dobio spomen obeležje posvećeno Zoranu Đinđiću na mestu gde je 2018. godine trebalo da bude postavljeno obeležje, tamo i naš Veljko Pajović. Veljko, pobedničko idejno rešenje spomenika iz 2017. godine naišlo je na oprečne reakcije javnosti. Mi se nalazimo ovde na Studentskom trgu, upravo na mestu gde je trebalo da se nalazi spomen obeležje. Malo ću to i da pokažem rukom. To je upravo ovde ovaj deo Studentskog trga gde je i okretnica vozila javnog gradskog prevoza. Inače, Studentski trg je i mesto gde je Zoran Đinđić živeo. Tu je u blizini i Filozofski fakultet, ali naravno, to pobedničko rešenje iz 2017. a na osnovu odluke Skupštine grada iz 2016. posle, dakle, konkursa koji je sproveden i koji je imao međunarodni značaj, prijavilo se 40 učesnika. Znamo za to pobedničko rešenje i jednostavno dosta polemike u javnosti. Ali ne bih ja sada o tome, pre svega će nam mnogo više reći Marko Stojanović, istoričar je umetnosti. I Marko, vi ste o tome i pisali na portalu Gradnja, o jednom zaista, mnogi će reći, čudnom rešenju kako da trajno obeležimo sećanje na Zorana Đinđića. Upravo tako. Nakon tog konkursa i nakon tolikih radova koji su pristigli, bilo je zaista interesantno da su se skoro svi učesnici, ili bar oni koji su bili u vrhu sa najvišim nagradama, uhvatili u isti problem, u istu zamku, a to je da projektuju, da daju, znači, neko idejno rešenje za spomenik istorijskoj ličnosti gde nema lika toj ličnosti. To zaista ne postoji nigde u svetu, da vi imate spomenik posvećen nekome, odnosno da bude uspomena na nekoga, pogotovo nekog državnika, da li neku krunisanu glavu, da li predsednika, premijera, nebitno, a da ne postoji lik. Spomenici ne moraju biti 100% realizam, ali poenta spomenika je da i ona osoba koja ne zna da čita, koja je, znači, nepismena, koja nije išla u školu, koja je možda starija, nebitno, kogod prođe pored tog spomenika, on mora da prepozna da se tu radi o toj ličnosti kome je taj spomenik i posvećen. Dakle, ne može biti apstrakcija. Ja razumem našeg slavnog vajara Mrđana Bajića i njegov tim da je trebalo napraviti nešto zanimljivo što ima poruku, slomljena strela i tako dalje, ali to niko u tome nije mogao da vidi Zorana Đinđića. Mislim da su se svi, bar ovi naši koji su se prijavili, znači naši umetnici, arhitekte, kogod je učestvovao,
poveli idejama Predraga Živkovića, Bogdana Bogdanovića, čiji su spomenici zaista maestralni, izvedeni širom nekadašnje Jugoslavije, ali svi su oni zaboravili jednu činjenicu. Ti spomenici memorišu neke velike događaje, odnosno bitke, na primjer u Drugom svetskom ratu, a svaki spomenik posvećen nekoj ličnosti, eto na primjer opet Josipu Brozu Titu, koji opet iz tog vremena ne postoji ni jedan apstraktan. Svi su oni, što bi rekli, figuralni. Takođe, možda bavili ste se, istraživali ste, postoji li neki sličan primer da je opet spomenik posvećen nekoj ličnosti, a da nam odmah na prvi pogled nije jasno da je reč o toj baš ličnosti? Koliko sam ja istraživao, u zadnjih stotina godina nema spomenika izuzev političaru Olafu Palmeu. On je čovjek bio jako skroman i on je tražio da se samo jedan kamen postavi gde će da stoji njegovo ime i prezime, godine, odnosno datum rođenja, datum smrti, ali to je zaista eto jedan onako, što bi rekli, izuzetak. Svi drugi spomenici, nebitno je da li se radi o ličnostima koje su umrle prirodnom smrću ili su tragično nastradale u nekim atentatima, kao naš pokojni premijer Zoran Đinđić, svi su oni dobili spomenike gde postoji lik. Pored tih spomenika, kad vi prođete, vi tačno možete da vidite da je u pitanju, ne znam, Winston Churchill, Nelson Mandela, Che Guevara, nebitno ko je u pitanju. Ali postoji 1001 način kako da se u vizualnom smislu prikaže neka istorijska ličnost, pogotovo politička, a da to ne bude nikakva apstrakcija. Marko, oprostite, dakle, 2018. je već trebalo da bude postavljeno ovo spomen obeležje, tada je postojala i ideja da će ovo biti sve popločano i da će ovo biti jedna pešačka zona. S druge strane, činjenica je da vozila javnog gradskog prevoza treba da uđu i u ovaj deo grada. Da li je to možda jedan od razloga što još uvek nema ovog spomen obeležja, a neki će reći možda je i bolje, jer smatramo da takvo spomen obeležje pokojni premijer ne zaslužuje. On svakako treba da dobije, kao jedna od istorijskih ličnosti, treba da dobije spomenik. Interesantno, mi u zadnjih stotinu godina nismo u Beogradu memorisali ni jednog našeg vladara. Mi nemamo u Beogradu ni kralja Aleksandra Karađorđevića, ni Josipa Broza Tita, ni nikoga, evo do sada mi nemamo ni jedan spomenik njima posvećen. Možda bi trebalo krenuti od nekog od njih. Svakako je ovo pozicija gde bi trebao da stoji spomenik Zoranu Đinđiću, jer em je on tu živeo u blizini, em je ovo njegov filozofski fakultet, gde je on i studirao, gde je i predavao i tako dalje, ali zaista ne onakvo rešenje. Znači, ne onakvo rešenje, da li da se ponovo raspiše konkurs, da li da se po nekom pozivnom ključu to uradi, kako god, ali bilo bi dobro da se u nekom trenutku on izvede. Hvala vam, Marko. Hvala vama. Čuli smo Marka Stojanovića, istoričara umetnosti, ovde smo dakle na Studentskom trgu i kada smo ovde već u blizini Filozofskog fakulteta, samo da kažemo, u prepodnevnim satima neki ljudi su naružili mural na kome se nalazi lik Zorana Đinđića ovde preko puta Filozofskog fakulteta na samom dakle platou i takođe danas na 21. godinu od ubistva Zorana Đinđića na Fakultetu političkih nauka u Beogradu od 19. časova biće posvećena tribina posvećena Zoranu Đinđiću. Hvala ti, Veljko. Čuli ste našeg Veljka Pajovića. A za emisiju News Night, koja je večeras na programu N1 televizije od 20 sati, govorila je sekretarica Zorana Đinđića Biljana Stankov. Podsetila se poslednjih dana bivšeg premijera Srbije, navodeći da je bio raspoložen i verovao da sve što je planirao može da ispuni, ali da se ipak znalo da u zemlji na vojsku i policiju ne može da se osloni. Da li vi u tom trenutku kao osoba koja organizuje njegov dan, nedelju, mesec i ima uvid u sva njegova kretanja, da li u tom trenutku imate vrstu neku bezbrižnosti? Ipak je ova zemlja koja ima policiju, vojsku, bezbednosne službe. Ne. Osećala se slabost. Kako ste vi osjećali? Neodlučnost. Kako? Izlazak crvenih beretki na autoput, to je već bio najdrastičniji primer, jasno. Znak da, znači, eto, da može im se. Mm-hmm. A pre posle toga, dakle, u kojim situacijama ste videli mi smo sami u ovome i svašta može da se desi?
A pa to nikada tako ne prihvatite. Mislim, možda je to, čovek se brani na taj način, ali uvek kaže, e, jeste to, ali to ćemo da rešimo, jer već se neki proces je u toku i to će biti gotovo, kao što se mnoge stvari, kao što smo rešili, mnoge probleme. I to se nadate. A da još pokrećemo i ovo. Biće dobro. Biće dobro. Mora da bude dobro. I tako je, takav je. Znači, on je tih dana, čak moram da kažem, znači, bio vrlo raspoložen. Biće dobro. Ali... Tako je govorio. Da. Kao moći ćemo mi još. Kao uspećemo u tome što radimo, a za to nam treba vreme. A ste vi osjećali da imate to vreme, njegovi saradnici? Pa, mislim, znači, ja sam to želela. Mislim, ja sam to toliko želela, sve što sam mogla. Znači, želela sam da to uspe. Jer je to je toliko pozitivno, toliko dobro. Toliko je bilo za sve nas dobro. Njegov gubitak ili ubistvo, mi ne samo da smo lično to i ne uzimam, to nije važno. Mi kao zemlja smo izgubili. Izgubio je region, izgubila je Evropa. Znači, to je istorija izgubila. Aktualni predsjednik Joe Biden i bivši predsjednik Donald Trump utorak će se naći na glasačkim listićima na stranačkim izborima u Džordžiji, državi koja može da ima ključnu ulogu na predsjedničkim izborima u novembru. Džordžija je jedina među neopredeljenim državama koje održavaju primarne izbore u utorak i donosi veliki broj delegata. O tome pričam sa novinarkom Glasa Amerike Ivanom Konstantinović. Ivana, koliko su baš značajni ovi izbori i zbog čega? Upravo kao što si rekla, donose veliki broj delegata, toliko da će čak posle ovih izbora u Džordžiji već biti verovatno i formalno jasno da je kandidat republikanske stranke Donald Trump. Takođe očekuje se da će i Biden ovde doneti pobedu, zato što u principu nijedan ni drugi više u ovoj trci nemaju neke velike protiv kandidate. Takođe, Džordžija je važna zato što ovde ne mora birač biti stranački opredeljen da bi izašao na ovim izborima, odnosno da ne mora da bude stranački registrovan. Džordžija je takođe važna zato što je ovo jedna od saveznih država iz koje potiče jedna od četiri krivična slučaja protiv Donalda Trumpa. Naime, Donald Trump je 2020. godine ovde gubio od Bajdena za skoro 12.000 glasova i prema navodima optužnice pokušao je od šefa izborne komisije da nekako izazove da to promeni. Upravo suđenje oko toga još nije počelo, ali i to suđenje, odnosno sam proces, prati još jedan problem, a to je što sudija, to je što Trump traži izuzeće tužiteljke Fani Willis, navodima da je ona bila u vezi sa jednim od istražitelja, da je zbog toga finansijski profitirala, što ona negira. Džordžija može da bude pa interesantan izazov za Joea Bajdena, budući da stanovništvo Džordžije čine prilike trećina Afroamerikanaca, odnosno crnaca, i 92% njih je podržalo Bajdena 2020. godine. Međutim, ove godine, prema istraživanjima agencije Pew, čak polovina Afroamerikanaca je rekla da najverovatnije neće podržati Bajdena. Ono što mu najčešće stavljaju na teret, to jeste odnos prema zdravstvenoj brizi. Naime, problem, veliki problem u Džordžiji. Džordžija je naime prva po smrtnosti dece i majki crnaca. Majo. Ivana, sa druge strane, da ne bude da je u Americi sada interesantno samo istraživanje o predsjedničkim izborima, rade se i ona koja pokazuje izvesni životni stil, pa kao što je ono na što se mnogi roditelji žale, a to je kada se tinejdžer ne odvaja od telefona. Jeste, Majo, i upravo pomenuta agencija Pew, koja kao što
kao što sam pomenula, se bavi izraživanjem javnog mnjenja, bavila se time koliko tinejdžeri provode vremena u svoje mobilne telefone i na koji način se to odnose na njihov životni stil. I ono što je interesantno, skoro 3/4 tinejdžera u Americi je reklo da se osjeća srećno ili opušteno kada nemaju mobilne telefone. Također većina njih je rekla da pametni telefoni njih čine kreativnijim, a skoro polovina da im na neki način pomažu i uspjeh u školi. I prema izraživanju ove agencije Pew, velika većina, 95% tinejdžera u Americi ima telefon. Otprilike polovina roditelja izjavila je da ne proverava koliko, to je da ne ograničava koliko vremena dete provodi na telefonu. Također polovina njih također rekla da to radi. Jedan manji broj roditelja, ali mlađih tinejdžera, priznao je da proverava šta deca rade na društvenim mrežama i sa svojim mobilnim telefonima. I još jedan interesantan podatak, to je 4/10 roditelji tinejdžera kaže da se bar ponekad svađaju zbog toga koliko dete vremena provodi na telefonu. Svaki deseti kaže da se to često dešava, a Latinoamerikanci su rekli da su najčešće svađa u porodici upravo zbog toga koliko se vremena provodi na mobilnom telefonu u maju. Ivane, o tome bi verovatno trebalo svi da razmislimo, ne samo tinejdžeri u Americi. Hvala ti mnogo, čuli ste uživo Ivanu Konstantinović. Flamanski reditelj Jan Fabr, jedna od najsvestranijih ličnosti savremene umjetničke scene, bit će tokom marta gostujući profesor Instituta za umjetničku igru u Beogradu. Tom prilikom bit će predstavljena i njegova knjiga Od akcije do glumačke interpretacije, smernice Jana Fabra za izvođača 21. veka. To je povod da u današnjoj sceni ugostimo koreografkinju Snežanu Arnautović Stjepanovica Instituta za umjetničku igru. Snežana, dobar dan i hvala što ste ovdje. Dobar dan, Majo. Samo moram jednu ispravku. Nisam koreografkinja, ja sam prodekan za nastavu Instituta za umetničku igru, više medijska umetnica, ali svejedno možda jednog dana kao Jan Fabr postanem i koreograf. Moguće, ja se još jednom izvinjavam. Hvala vam na ispravci. Knjiga, negde u najavi sam pomenula šta je to ono što se u njoj po nazivu očekuje i nazire, međutim vi ćete nam bolje reći o kakvoj knjizi je reč. Knjiga Jan Fabra, smernice za izvođača 21. veka, to je dakle jedan priručnik za savremenog izvođača koji negdje objedinjuje sve one vrlo kompleksne vežbe koje on kroz svoju praksu, spajajući različite medije, ustanovio i praktikujući zajedno sa svojom trupom, došao do sjajnih zaključaka kako telo izvođača treba da postupa, šta izvođač mora da prođe da bi dostigao upravo sve one forme koje koreograf ili reditelj traže od njega. To su zaista kompleksne vežbe koje su objašnjene u knjizi. To je 38 zahtevnih vežbi koje podrazumevaju ne samo fizičko, već psihofizičko i istraživanje svih onih segmenata koje su jako važna, negde zakopana u dubini našeg nesvesnog, koje moraju da prođu neke barijere, da isplivaju na površinu i da se na sceni prikažu u punom obliku. Verujete li da će ta knjiga postati neki budući udžbenik koji će koristiti izvođači kod nas? Hoće, naravno, ne samo kod nas, evo ta knjiga je objavljena na nekoliko svetskih jezika, veoma je značajna i mislim da je savremeno štivo upravo ono što nama nedostaje u izvođačkim umetnostima. Mi jako malo literature generalno imamo i u teoriji izvođačkih umetnosti i prosto je to negde i naš podsticaj da se više radi na tome i da se izvođačke umetnosti obuhvate ne samo sa ove umetničke strane, već i teorijske i praktične. Sa njim u Beograd dolaze i Stella Holel i Conor Doherty. Ja ću sad da pročitam vođena prethodnim iskustvom. I Conor Doherty, to su tako njegovi profesori koji u suštini sprovode njegov praktični deo koji se bavi baš edukacijom mladih izvođača i koji će raditi sa studentima, dakle vrlo intenzivno od 18. do 28. marta, a 27. marta će biti promocija knjige kod nas na Institutu za umetničku igru u našoj svečanoj sali u 12 časova. Tako da će to biti jedan vrlo intenzivan period rada
u svim ovim segmentima o kojima smo malo pre pričali. Da li će taj rad sa vašim studentima biti u vidu nekih radionica, da li će biti neki proizvod na kraju ili je to bukvalno edukacija? U pitanju edukacije i u pitanju je dakle celodnevni rad koji podrazumeva i teorijski i praktičan pristup i baziran je negde na tim istraživanjima koje je sprovodio Jan Fabr i objasnio u svojoj knjizi. A naravno, pored svega toga, moram da napomenem u stvari zbog čega je jako važno što će se to sada dogoditi upravo na Institutu za umetničku igru i kako je to sve inicirano. Moj kolega profesor Aleksandar Ilić i ja smo 2020. godine, kada je bila Fabrova izložba Praznik malih prijatelja u Narodnom muzeju i u isto vremenu je bila i promocija knjige Noćni pisac u Kulturnom centru Beograda, kada je profesor Ilić bio direktor Kulturnog centra i bila je izvedena i monodrama Noćni pisac u Narodnom pozorištu. U naslovnoj ulozi je bio glumac Beštić koji je bio fantastičan. I mi smo došli tada na ideju da u okviru našeg predmeta koje smo vodili sprovedemo sa studentima istraživanje koje se ticalo baš umetnosti Jana Fabra. Odveli smo studente na izložbu, pogledali smo predstavu i dali smo predloške studentima da u okviru sinergije i transformacije na osnovu njegovog dela transponuju svoj umetnički sadržaj u različite medije koje su želeli, video, koreografija, performans, prostorna instalacija i to smo onda prikazali u Muzeju grada Beograda na izložbi Embodiment. Tako da je on nekako prisutan konstantno još od 2020. sa našim studentima i sada se događa upravo ovo. Dolazi i radit će sa njima i to je nešto što je veoma značajno. To će sigurno biti veliki izazov za njih. Dakle, 21. marta, jesam dobro zapamtila. 27. marta je promocija. Ne ide mi nešto. Ali nema veze, ja sam tu da ispravim. Dobro, vi ste tu da mi ispravite. 27. marta na Institutu promocije. Jeste. I jako je važno da je to nešto što će, dakle, obeležiti, pošto smo mi sada ušli u 10 godina od osnivanja instituta i konstantno smo u ovoj godini proslavljamo našu 10-godišnjicu i to je nekako sada divan početak proslave jer sa njim počinjemo, pa onda imamo aprilske susrete u Studentskom kulturnom centru 1. i 2. aprila koje radimo već od kako smo pokrenuli institut. Naši studenti predstavljaju svoje radove tamo. Zatim imamo balet Pahitu u Teatru Vuk koreografiju rade profesor Aleksandar Ilić i Milica Bezmarević 28. aprila. Zatim dolazi nam Simon Majer, koreograf iz Austrije, koji će raditi sa studentima završnu predstavu. I Tijana Prendović nam dolazi u maju. Pa onda opet imamo festival Sola u maju od 23. do 26. maja u Kulturnom centru Beograda, Narodnom muzeju i Studentskom kulturnom centru. Tako da će ovaj, i na kraju završnu predstavu u junu, tako da će ovaj ceo period biti nekako u duhu proslave i svih ovih značajnih stvari koje smo mi toku 10 godina radili. Ja ću sad samo na kraju da vam poželim sreću u svim predstojećim događajima, da ne bih nešto opet pogrešila. Hvala vam mnogo na vašem vremenu i na razgovor. Hvala vam. Mi ovim razgovorom završamo dan uživo. Hvala vam što ste i danas bili uz nas. Vidimo se sutra u 16:30. Doviđenja.